jedna sjajna ekipa što govori pozicija na tabeli, drugo mesto, 25 bodova, imaju sjajne i iskusne i mlade igrače, znaju šta žele u svakom trenutku. Što se nas samih tiče, imali smo posle dužeg vremena celu nedelju, što se kaže, ceo mikrociklus i spremali smo se dobro za ovu utakmicu, s tim što smo gledali za naredne utakmice, jer u naredne dve nedelje imamo pet utakmice i jako duga putovanja, prvo kup pa povratak, pa onda se ide za Bačku Palanku pa povratak, pa onda za Beograd pa povratak, tako da će biti dosta i rotacije i svega. Moramo da idemo na tri boda, igramo kod kuće, igrali smo već, nismo nijedno izgubili do sad kod kuće, nadam se će ostati tako, jer nije lako da dođu svi na čaj da uzmu bodove tek tako, mora da se borimo kao što smo se borili do sad na svakoj utakmici, mora se vratiti na utakmicu sa Zvezdom, malo me kopka to što smo igrali dobru utakmicu, čak smo imali veći posjed u drugom poluvremenu, prvih 20 minuta stvorili smo neke šanse koje smo trebali da realizujemo, da budu već, sigurno smo mogli da damo gol 2, tu bi utakmica otišla u drugom smeru, ali da se sad vratim na ovo pitanje što sad postavili, što se same utakmice tiče, mi smo spremni, imali smo dovoljno vremena da se pripremimo i taktički, i psihički, i fizički, i odmorni smo, i bit će lepo vreme, bit će lepo za gledanje, pogotovo što igramo kod kuće i da dođu svi navijači u većem broju da nas podrže, i mislim da neće biti, neću da kažem problema, bit će teška utakmica, rekao je šef da su već drugi na tabeli, nisu slučajno tu, iskusna ekipa, starija, pametno igraju, zreli su momci, stari su dosta od nas iskusni, ali to ne znači ništa, fudbal je živa stvar.